Ovo je letnji kolač koji se ne peče i ne kuva. Prelepog je ukusa, a veoma jednostavno se sprema. Pogledajte! Počinjemo tako što 3 kesice želatina, odnosno 30 grama, stavljamo u šerpicu koja sme da ide na vatru, a zatim nalivamo sa 100 ml vode. Dobro promešamo i ostavimo da želatin nabubri. Nakon što želatin nabubri, stavimo na laganu vatru da se lepo istopi. U jednu dublju posudu sipat ćemo 500 ml mleka, zatim ćemo dodati 200 g šećera u prahu, 2 vanilin šećera, dodat ćemo 500 ml slatke pavlake i istopljen želatin. Smesu ćemo dobro izmiksati. Potrebno je da se miksa oko 5 minuta. Ova smesa će duplo narasti i postaće onako čvršća. Ovu kremu miksajte sve dok ne postane lepo gusta, znači smesa će se uduplati, zato vam treba jedna dublja posuda u kojoj ćete sve ovo dobro izmiksati. Nakon što izmiksate, ovu smesu podelit ćemo na 3 jednaka dela, zato što od jedne smese pravimo 3 različita ukusa. Zato je ovaj kolač veoma jednostavan i prelep. U prvi deo stavit ćemo 200 g mlevenog keksa. Smesu ćemo dobro izmešati i staviti sa strane. U drugi deo dodat ćemo 200 g rendane čokolade. Također ćemo ovaj deo dobro izmešati i ostaviti sa strane. Za treći deo u 300 g pirea dodat ćemo 2-3 kašike fila koji smo izmiksali, sve ćemo dobro izmešati, a potom ćemo sve zajedno preliti u preostali beli deo. Dobro izmešamo i sklonimo sa strane. U nakvašenu vodom tepsiju koja je dimenzija 30 x 20 cm ili neku približno, prvo ćemo stavljati deo sa keksom, to će nam biti podloga zato što je to najčvršći deo. Lepo je rasporedite po celoj tepsiji, raširite i stavljamo sljedeći deo, a to je fil sa kupinama. Ukoliko nemate kupine ili ih ne volite, možete koristiti i voće po svom izboru, kao što su maline, višnje, jagode, šta god želite i šta imate u tom momentu, možete koristiti i zamrznuto. Ja sam također koristila zamrznuto. Kako da dobijete pire, ostavit ću vam u opisu videa. Treći sloj je sloj sa čokoladom, njega nanosimo preko ovog sloja sa kupinama. Kada sve razmažemo, stavljamo u frižider da se dobro ohladi. Nakon što se ohladi, kolač ukrasite po svojoj želji. Ja sam ga ukrasila sa malo šlaga i sa još po kojom zaleđenom kupinom, a onda poslužite. Ukoliko isprobate recept, obavezno mi javite svoje utiske. Do novog recepta, ostajte zdravi i siti. Prijatno!